Poštovani gledalci, veliki pozdrav iz kafane Padež. Ova kafana otvorena je u decembru prošle godine. Zašto smo ovde, imat ćete priliku da vidite nešto kasnije. Nova godina je svakako vreme kada sumiramo rezultate iz prošle godine, šta se to dešavalo, šta nam je obeležilo prošlu godinu, doduše ovu sada pravoslavnu 13. januara. Moj sagovornik je direktor televizije Pirot i glavni odgovorni urednik Vladimir Veljković i sumiramo upravo rezultate i šta je to sve naša medijska kuća uradila tokom prošle godine. Vlado, pozdrav. Pozdrav naravno tebi i pozdrav naravno i svim našim gledalcima. Bila je izazovna i prošla 2022. godina, pričali smo dosta i izveštavali o koronavirusu, o ratu u Ukrajini i energetskoj krizi, bilo je i lepih stvari. Hajde da sumiramo nekako tu 2022. Poprilično interesantna godina, pretpostavljam da je svima još uvijek prvo na pamet sve ono što se dešavalo u neposrednoj blizini Pirota sa ovim nesrećnim vozom, ali pored toga zaista puno drugih stvari su se desile kako u Pirotu, tako praktično i u celom svetu, nešto što je uticalo na čitav svet, ovaj blesavi rat u Ukrajini koji se eto još uvek ne završava i uticao na čitav svet, ali naravno pored svih tih loših stvari, naravno da su se dešavale i dobre stvari kako i u našem gradu, tako pretpostavljam i svakom lično ono, na privatnom nivou, što je možda u principu i najvažnije kada se priča, svako kada sumira neke svoje rezultate, on pre svega gleda na nekom privatnom nivou šta mu se lepo, šta mu se ružno dešavalo, tako da se ja nadam da je i našim gledalcima pre svega na onom ličnom planu bilo više lepih nego onih ružnih stvari. Meni je bila jako interesantna godina. Mislim, još uvijek možemo da pričamo o tom nekom post-covid stresu i sistemu gde ćemo se još uvijek navikavati na neku novu normalnost, kako su je već nazvali, ali eto, ova godina je bila relativno normalna. Kod nas u Pirotu održana, počela zapravo, još uvijek traje ova Božićna škola sportova, koja je jedna super stvar koja se dešava, eto, u Pirotu, posle dve godine pauze koje su se desile, ipak smo se vratili u tu neku normalnost, desili se neki interesantni koncerti, što meni u principu jako, jako drago, dešavale se neke sportske manifestacije, a kažem, ono, nadam se da ćemo svi zaboraviti sve ono ružno što se dešavalo. Imamo dobru saradnju sa lokalnom samoupravom Pirota i zaista tokom našeg informativnog programa se trudimo da dođemo do sagovornika, da dođemo do onih ljudi koji imaju dobre neke životne priče, čak i manje dobre, ali dobre saradnje sa ostalim lokalnim samoupravama u okrugu. Ti na čelu si televizije godinama, kakva je saradnja sa njima? Pratimo događaje, imamo i one naše hronike, kako si zadovoljan? Pa u principu ja sam zadovoljan sve kako se sve to dešavalo. Mi trenutno imamo ugovor sa dve, znači da će biti više lokalne samouprave sa teritoriji Pirotskog upravnog okruga, mada i sama opština Pirot je poprilično velika za broj stanovnika koji pokriva, ali je poprilično razuđena, pa i to, a mi smo se trudili i ove godine da stignemo i do nekih najudaljenijih mesta na teritoriji Stare planine. Tako da, to je poprilično zahtevna stvar pokrivati sve to, ali eto, nadam se da se trudimo i da smo našim gledalcima uspeli da približimo sve ono najvažnije što se dešavalo na teritoriji Pirotskog upravnog okruga, s obzirom da mi imamo tu neku titulu regionalne televizije, tako da trudimo se da pokrijemo sve ono što se dešava na teritoriji čitavog okruga. Kada smo najavljivali novogodišnji program Pirotsku 023, pričali smo i o tome šta smo sve radili prošle godine, projekti ministarstva, projekti sa Romima, kažem te, hronike koje smo imali, informativa. Šta je tebi onako bilo najupečatljivije? Da ne zaboravimo, samo izvinjavam se, i one prenose koje imamo, kolega Borivoje Petrović, zaista, to je gotovo jedna cela autorska emisija. Pa jesu, naravno, mislim, praktično svakog vikenda imamo neki direktan prenos iz sportske dvorane, kej, kolega Bora to super radi. Pa, mislim, ne bi sad izdvajao što je bilo najizazovnije. Izazovno je sve, mislim, izazovno je ostati na tržištu uopšte tokom ovih poprilično teških godina, pre svega na tom nekom finansijskom planu, s obzirom na sve one cene i sve ono što se dešavalo, ne samo u Pirotu, nego u čitavom svetu, s obzirom da su neki troškovi drastično porasli, što naravno nije naša krivica, ali uprkos tome mi se trudimo zaista da pokrijemo sve. Meni je jako drago, ja najviše volim kad izveštavam, ne znam, iz kulture, pošto je to neki moj lični, ono,
stav da kakva ti kultura, takva ti država, pa ono, znači činjenica da kada izveštavamo o tim nekim stvarima, to meni predstavlja neko zadovoljstvo. Predstavlja mi zadovoljstvo i to što smo radili te neke projekte, dokumentarne filmove, serijal o Grčkom vojničkom groblju, ali i nešto što radimo bukvalno iz naše produkcije. Eto, mi smo sad u kafani Padež, pa radili smo film o bajkerima, pa eto, da se zahvalim i vlasniku ove kafane, s obzirom da znam da je i on fanatični bajker, to je meni bilo onako jako, jako interesantno. Kada pogledamo onu medijsku sliku u Srbiji, nacionalni mediji, oni kojih ima, društvene mreže su nezaobilazna tema kada govorimo o medijima. Jesu li društvene mreže donekle preuzele onaj primat u izveštavanju? Ja mislim da nisu, uprkos mišljenju drugih da jeste. Ja sam video da je jedan od, kad sam bio klinac, jedan od mojih omiljenih rock novinara bio je Vladimir Stakić. Čovjek koji je pisao za list Rock Non i za mnogobrojne druge listove, i on je napisao na svom Facebook profilu, što mi se onako svidjelo, najveći problem u svetu nastao je kad su oni ljudi koji nikada nisu čitali knjige počeli da pišu i da čitaju na internetu. To mi je onako jako interesantno. Danas svako, mislim, naravno ne želim nikoga da vređam, ali danas svako ima priliku da oglasi svoj stav na razno raznim društvenim mrežama, na Twitter, Facebook, Instagram, više i ne znam koliko tih društvenih mreža ima, ali ako se trudite da budete autentični, onda će vam ljudi zapravo i verovati, da se trudite da ne budete pretjerano ono skandalozni, pa ono, mene užasava to kad vidim ono kao, ne znam, naslove skandalozni. Ja znam da ti klikovi kupuju sada i novac i vreme na društvenim mrežama, ali moj princip je da kada vidim to nešto skandalozno ili ono sa, ili zapravo kad vidim naslov gdje ima ono veliki broj uzvičnika, upitnika, to nikad ne otvorim. To mi je onako totalno, mislim, ako ne znaš da kažeš u jednoj rečenici u naslovu šta, kako da privučiš ljude, onda mislim nećete privući. Neki ljude privlače naravno i to, uzvičnici, upitnici, velika slova, pa to je nešto kao sad senzacionalno, meni to onako ne prija mi baš. Jesu li donekle društvene mreže ugrozile rad televizije upravo na taj način što se tiče samih portala, brzi prenos informacija? Nedavno sam gledala i jedan zanimljiv prilog, ovi fiksni telefoni se gotovo više ne koriste. Sada sve ide preko mobilnih telefona, šalje se link. Mi imamo određenu publiku koja nas prati, to jeste uglavnom oni stariji, da kažem. Nadamo se da ćemo imati neke programe gdje ćemo privući onu mlađu publiku. Na koji način se borimo zapravo za tržište? Pa, društvene mreže jesu drastično promijenile. Zapravo nisu same društvene mreže, čitava ta makrotehnologija je promijenila. Ja sećam čitav način izveštavanja. Sećam se da sam neke 2005. ili 2006. otprilike bio na Hvaru i tad je bilo neki veliki seminar u kome su učestvovali ljudi iz zaista velikih ozbiljnih korporacija poput BBC-a, CNN-a, Al Jazeera, i to ljudi na svjetskom nivou. Dakle, ne iz ovih dopisništva koje se tiču Balkana, nego imali smo priliku da slušamo ta njihova predavanja. I zapravo sve se promijenilo, zvuči malo glupo, ali sve se promijenilo udarom onih aviona na kule bliznakinje u New Yorku. Do tog trenutka zapravo najskuplji televizijski prenos i nešto što je plaćeno bilo iskrcavanje čoveka na mjesec, dakle nešto za što je trebalo ogromna infrastruktura da se podigne pa da ljudi snimaju sve to i da se prati u direktnom prenosu ono na zemlji kako čovjek prvi put odlazi sa svoje planete na neko drugo nebesko telo. I onda se to promijenilo zato što je jedan snimak, amaterski snimak nekom malom video kamericom prodat CNN-u, ja nemam sad da se setim za koju cifru, ali taj čovjek je postao ozbiljan milioner. Samo na kontu tih 2 minuta ili on snimio taj direktan udar aviona potpuno amaterskom kamerom. To se desilo pre 21 godine. U međuvremenu vi ste dobili pametne telefone i kompjutere koji bukvalno mogu da promene apsolutno vid izveštavanja. Imate telefone koji imaju bolje kamere trenutno nego televizija koja kada je bila na samom početku, i njihova cena je takva da praktično su relativno dostupni, ajde, ne znam baš svima sa platežnom moći, ali su dostupni relativno svim ljudima. I sad svako ko
reši da snima, može to da objavljuje na društvenim mrežama, na profilima, može da šalje agencijama, da radi bukvalno sa snimkom šta god hoće. Sa druge strane, ipak trebate da zadržite neku ozbiljnost i objektivnost. Svi misle da mogu da budu novinari, što je naravno njihovo pravo, ali u Srbiji svi misle da mogu da budu piksi i da budu selektori reprezentacije. Evo sad, ove prošle godine kad pričamo o njoj, bilo svetsko prvenstvo u Kataru i ja sam mislio da ćemo mnogo bolje da prođemo. Ja se uvek spreman za svako svetsko prvenstvo i u košarci i u fudbalu, to je ta godina. I uvek navijam za reprezentaciju. I uvek navijam za reprezentaciju, da. Partizanovci uvek više navijaju za reprezentaciju nego za svoj klub, to je razlika u odnosu na one druge. Ja sam ubeđen da 99,9% Srba koji su gledali utakmicu su potpuno sigurni da bi to radili bolje od Pixi. E, slučna stvar je otprilike i sa novinarstvom, svakog, ali mislim, to je taj usud, vi ste izloženi u sudu javnosti, bavite se nekom javnom delatnošću, tako da to je to, mislim, ne možete sad nekako tajno sa maskom pa da vodite dnevnik. Znači, svako ko se pojavi u nekom javnom prostoru, osuđen je na to, pa sad neko vas voli, neko vas ne voli, ali to je već druga stvar. Šta je ono što je lepo u našem poslu, šta je ono što je manje lepo i da li bi preporučio možda eventualno deci koje sad planiraju da upišu nešto od fakulteta da to upravo bude smer komunikologija, novinarstvo? Pa dobro, ja bih preporučio deci pre svega da upišu ono što najviše vole. To je, mislim, apsolutno, znači, ne da ih teraju pa ovo moraš, nego zapravo to da se pronađu koja su njihova interesovanja. A sve one koje vole novinarstvo, novinarstvo je jako zahtevan, izazovan posao, nije nešto mnogo plaćen, pa da ne pričamo o tome. Ali je jako zabavno, meni je novinarstvo za ovih 20 i kusur godina koliko se bavim njime, omogućilo da upoznam neke svoje idole iz mladosti i to su stvari koje ne mogu da plate nikakvi novci. Ali apsolutno, sa druge strane osuđeni ste i da morate da pratite i one ružne stvari, onda, ne znam, stegne se stomak, ali idete, radite, naprosto, takav je posao. Evo za kraj jedna lepa slika iz ovog ambijenta i da kažemo šta je ono što bi ti želeo svim Piroćancima i svim onima koji nas gledaju. Pa, pre svega, zdravlje posle korone, naravno, svima i neki, da nađu se neki svoj dušeni mir, da se pronađu u nekim stvarima koje vole da rade, da se njima posvete, da uživaju u tome što rade i da posle toga uživaju i sa porodicom, da imaju vremena da budu sa svojim najdražima i to je, ono, otprilike neka moja želja. Hvala puno i vidimo se ponovo na nekom gostovanju, nadam se. Da ne čekamo novu godinu, da, ono, 2024. Na pozdrav i sa moje strane gledalci. Ostajemo i dalje u kafani Padeža, sada ćemo upravo i videti vlasnika kafane, Kabira, i da čujemo na koji način je on to odlučio da otvori kafanu, šta sve spremaju i kako je on zadovoljan.